Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinjemo predstavljanje izbornih lista od danas, naredne dve nedelje. U terminima od 9.35 do 9.55 predstavit će izborne liste, odnosno program i kandidate 10 političkih opcija za lokalne izbore u Boru koji će biti održani 3. aprila. Žreb je odlučio da se danas predstavi politička opcija Most, naš grad, naša sela, naš gradonačelnik Miki Janošević. Tim povodom naši gosti u studiju su Vesna Jovanović-Verbanac i Ivan Vučković, kandidati za odbornike ove političke opcije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Evo na samom početku da kažemo koja je to ideja vodilja političke opcije Most, naš grad, naša sela, gradonačelnik Miki Janošević. Prvo da se predstavim, ja sam Vesna Jovanović-Verbanac iz Krivelja i čast mi je što sam na listi stranke Most kao kandidat za odbornika. Što se tiče našeg programa, naše stranke, mi se zalažemo prvo da se ugovor sa Ziđinom pokaže javno i da svaki građanin ima uvid u to. Pod dva, moraju da se znaju granice rudarenja i širenja aktivnosti Ziđina. Pod tri, zaštita svih sela i grada koji su sada direktno ugroženi i rješavanje tih problema u roku od 3 do 6 meseci. Četiri, rešavanje problema u javnom sektoru u što kraćem roku, povećanje plata u javnom sektoru i javnim preduzećima do 30%. Od države tražimo da od onih 37% što država uzima, da u budžet grada Bora i opštine Majdanpek uđe najmanje 10 do 15% toga prihoda, a to ćemo postići dogovorima sa Kinezima i državom Srbijom kao partneri, a ne kao poslušnici. Što se tiče okolnih sela u Borskoj opštini, kao što su Slatina, Metovnica, Brestovac, Oštrelj, Bučje i sva ostala, nažalost, sada su sela opustošena. Mi ćemo se zalagati da svako selo ima dom kulture, čitaonicu, ambulantu sa stalnim medicinskim osobljem, da se putevi urade, kanalizacije, da bude stalni matičar i mnogo toga još. Mi našu dedovinu nećemo pokloniti. Hoćemo da se poštuju tržišne cene i da nam se tako i plaća, a da ne govorim o našim emocijama koje nemaju nikakvu cenu. To je za sada to. Da, svakako ćemo razmotriti sve pojedinačno. Negde politička opcija, odnosno lista Most je lista sa predata kao lista nacionalnih manjina sa 22 odbornika i prikupljeno je naravno dovoljno potpisa, samim tim je lista i potvrđena. Vi ste kampanju praktično već počeli, organizovani su skupovi u Zlotu, Slatini i Oštrelju, je li tako? Danas i sutra planiran je skup u Gornjanu i Tandi, je li tako? Donja Belareka. Donja Belareka. Sutra Donja Belareka, da. Pa evo, da, u pravu ste, lista jeste formirana, odnosno stranka se vodi kao stranka nacionalne manjine, u pitanju je Vlaška nacionalna manjina. Na listi taj deo ne postoji, odnosno piše Most, naš grad, naša sela, naš gradonačelnik Miki Janošević, zbog toga što, pored ostalog, to nije antisrpska lista. Dakle, a s druge strane, ako se u Boru i okolini istočnoj Srbiji ne čuje i deo, dakle, Vlaške manjine, gde će se čuje? U Meksiku, Subotici ili ne znam gde. Dakle, ovde su Vlasi starosedoci, ovde i njihova reč mora se čuje i da se poštuje, ali ne kao reč koja je antisrpska, niti srpska reč koja je antivlaška. Dakle, zato se liste i zove Most, stranka zove Most, gde se dakle te razlike prevaziđu i svi smo između ostalog jednaki. Dakle, zbog toga je i Most kao naziv. S druge strane, dakle, mi kao prvi evo žrebom shvatili ste u predizbornoj kampanji. Pa nema loših nekih naznaka i obećanja. Dakle, niko neće da vam kaže sutra ćemo svi da se iselimo odavde ili nećemo da imamo posao i tako dalje. Dakle, to nećete da čujete. Mi smo prvi, nećete da čujete ni od nas. Međutim, šta tu pravi tu finu razliku? Finu razliku pravi to što mi imamo tim, evo, gospođa koja je se predstavila, koja je sa nama u timu, između ostalog, je iz Krivelja, između ostalog zna situaciju u selu, imamo celokupan tim koji je, dakle, sastavljen od ljudi koji su iz Krivelja, koji su iz Oštrelja, iz Bučija, iz Bora itd. S druge strane, dakle,
Mik je dugo u ovoj priči i penzioner i ima vremena da reša ključna pitanja vezana za grad Bor. Ima veliko iskustvo, odavde je, ljudi ga poštuju, cene. Ne znam da je bilo koga prevario, zbog toga sam i ovoj priči. Ja sam imao razne ponude ranije, a nisam, da sam hteo verovatno da budem na nekoj vrsti pozicije, po svaku cenu bio bi davno kao filozof. Dakle, s druge strane, ja se ozbiljno bavim političkim analizama već dugo. Pišem na tu temu, znaju me, pišem i van Srbije, imam preporuke sa raznih strana, imam preporuke zvanično iz Beča, imam I dakle, hoću da doprinesem svom gradu da ne bih, nažalost, morao da odem odavde. Dakle, u politiku sam ušao iz nužne potrebe i još jednom, dakle, ponavljam, ja sam profesor filozofije, politika mi je vrlo bliska i ušao sam iz krajnje nužde jer je došlo do grla ovde i ukoliko se nešto ne desi na bolje, nažalost, ili ćemo svi da se spakujemo ili ćemo eto, da svakim danom nesrećni ovde lutamo kroz grad, kroz sela i slično. A već ste pomenuli da smo imali kampanju po selima, imamo i dalje. Zašto? Pa nema Bora bez sela. U redu je rudarenje, u redu je i grad kao grad, u redu je Ziđin koji je preuzeo RTB Bor. Sve to u redu, međutim, selo je ta žila kucavica, odnosno selo su uslovno rečeno vene ako smo mi srce, dakle nema uopšte dotoka do grada ako nam sela propadnu. I vidimo sada da je, pod znacima navoda, postalo sramota da smo sa sela. Zašto? Naravno da nije. Srbija, generalno, je uopšte seljačka nacija. Mi smo svi sa sela. Dakle, nismo iz megalomanskih gradova koji, dakle, evo, van Beograda i nemamo neke gradove koji su milionski i slično. Dakle, tu su, ok, Kragujevac, Niš i slično, ali koji su gradovi od 100.000, 200.000, 300.000 stanovnika. Dakle, mi potičemo sa sela. Međutim, to smo zaboravili ili nas je sramota ili ne želimo da priznamo ili kako već, a sela u okolini Bora i zbog rudarenja i van rudarenja su u teškim problemima, pored toga što ljudi, ukoliko im ne daj Bože pozli, nemaju hitnu ambulantu, dakle nemaju hitan sanitet, imamo, čini mi se, u Boru dva aktuelna saniteta ili tri, ja mislim, tri je maksimum, dakle, koji ne mogu da stignu u zabačena sela, zaseoke i slično, ne mogu čak ni ova sela koja nisu zabačena, recimo Zlodolja, Bela Reka i tako dalje. Dakle, to mora se reši. Mora se reši ambulanta, dakle mora ambulanta da bude mnogo jasnije izdefinisana po selima, lekar što češće, medicinska sestra konstantno i tako dalje i tako dalje. Autobuski prevoz, da ne pominjem, odlični učenici, trudnice i slično bi trebalo da imaju besplatan prevoz u gradu. Dakle, pošto se ozbiljan novac izdvaja iz gradskog budžeta za prevoz, mi možemo dakle da izdvojimo da imamo taj luksuz da se trudnice i deca koje su odlična i ostali koji putuju ili socijalni slučajevi voze besplatno, mislim da to nije neki veliki problem i da je to vrlo lako rešivo, međutim nije bilo volje za tako nečim. Još jedna vrlo važna stvar, kao što je već pomenula, kako sada kažem, saborac je to neki zvanični naziv, sad vidim da se to vrti zadnjih godinu dve. Dakle, kao što je već pomenula, problem sa Ziđinom nije problem ukoliko mi možemo sa njima da se dogovorimo o čemu se radi slično. Oni jesu većinski vlasnik bivšeg RTB-a. I oni, dakle, jesu naši šefovi i mi moramo da shvatimo da nam nisu šefovi u smislu da mi klimamo glavom, ali jesu kupili grad i sada obraćam se svima da potpuno jasno shvate da je Bor jedan mali deo Kine. Dakle, mi smo ovde direktno u konfrontaciji sa Ziđinom, ne zato što smo mi to želeli, nego zato što je rukovodstvo RTB-a bilo takvo decenijama unazad da su doveli do toga da smo mi RTB Bor morali da prodamo stranoj kompaniji, u ovom slučaju Ziđin, koji direktno potiče iz Kine, koja je komunistička zemlja itd. itd. Se sad ne vraćam na te teorije koje to su možda za neku drugu emisiju, ako neko hoće da mu politički razjasnim kako funkcioniš u stvari na nekom višem nivou. Sa Ziđinom možemo da pregovaramo, hoćemo da pregovaramo, ja vam garantujem da ja lično sa prijateljima umem da pregovaram sa njima, imam direktne pokazatelje, smernice sa vrlo jakih instituta za politiku širom Evrope, naših i slično. Znam kako treba pregovarati sa njima i ja se nadam dakle da ćemo uspeti da pregovaramo na onaj način koji je zadovoljavajući za obe strane. Međutim, ukoliko se to ne desi, ima drugih načina koji su malo teži, naravno, ali koji moraju da se reše. I samo još jedna vrlo važna stvar, vrlo je lepo, to je simpatično. Dakle, da se vi lepo obučete, glumite da ste političar i slično. Samo se zapitajte jednu stvar, ukoliko vam neko nešto govori, s koje pozicije vam to govori? Ako primjera radi neko, nigde nije radio, lepo se obukao, jedva je završio fakultet ili nije završio, nije ni želo, pa na osnovu čega vi dajete sebi za pravo da poverujete
toj osobi koja dakle nema ni radno iskustvo i slično, da će nešto da reši iz koje perspektive i odakle taj neko zna na koji način vi da sutra živite i šta je televizija i tako dalje i tako dalje. Dakle, pored ostalog, ja 10 godina radim u srednjim školama, imam ozbiljan broj tekstova i pisanih na nemačkom jeziku, na engleskom jeziku, kod nas, u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Americi i tako dalje i tako dalje. Znam šta pričam, ušao sam ovu priču iz namere da Bor postane mesto dostojno za život čoveka, a Bor to može. I to nije nikakva fraza. Mi smo već izgradili ono što samo bi trebalo da održimo. Dakle, ja vam ne obećavam da ću izgraditi Borsko jezero. To bi danas bila naučna fantastika. Borsko jezero imamo. Međutim, kakvo je Borsko jezero? Da li je to jezero? Da li je to jezero gde vi hoćete sutra sa decom, sa porodicom da prošetete? Dakle, nemate sladoled. Od bazičnih stvari nemate sladoled, nemate kokice. Jer vi imate parking mesto koje je normalno. Nemate nikakav sadržaj. Dakle, na Borskom jezeru bi mogo da dođe neko ko je, ne znam, multimilijarder pa da sad ne želi nikoga da vidi i da na taj način ima odmor kad pogleda kroz prozor da ne vidi ništa. Dakle, mi takav turizam ne gajimo, niti možemo da gajimo. Mi možemo da gajimo turizam koji je turizam sličan Vrnjačkoj banji, Srebrnom jezeru, Soko banji. Dakle, da imate sadržaj, da imate parking prostor, da imate table koje su... Zlot, Zlotska pećina, put ka Vidikovcu je zvanično završen, taj put je rizlani put. I van tog puta mi u selima ne želimo nikakve rizlane puteve. Zemljani put, ukoliko je krenuo da se radi, to nije rizlani put, to mora da bude asfalt. Ukoliko zemljani put se iz nekog razloga ne radi, ali ide do njive ili negde, to je druga stvar. Međutim, ako je bilo ko rešio da zemljani put radi, to ne može da bude rizla. Dakle, to može da bude rizla u početnoj fazi dok ne bude asfalt, odnosno u procesu asfaltiranja. Dakle, ali rizla za uvek i nakon 10, 20, 30 godina, to mislim i da nema smisla, s druge strane to nije nikakvo rešenje, to je privid rešenja. Dakle, u nekom kontekstu je čak i zemljani put mnogo lepši, bolji, prirodniji, nego da tu stoji nekakva rizla. Dakle, ima 1000 problema što se turizma tiče, Bor je grad idealan za život. Evo, da zamislimo sliku da je nama jezero kako treba, da nam je banja kako treba, da nam je stol kako treba i da nam je grad kako treba, dakle da ne moramo napolju dišemo dim i slično. I da se vratimo na ono, recimo, kad smo mi bili malo mlađi, pa su bile i predstave, priredbe za decu i na stadionu i tako dalje i tako dalje. Imamo karting stazu, imamo klubove, imamo zatvorene bazene. Evo, ja često idem, plivam i sretnem ljude koji su iz Zaječara, iz Negotina, iz Majdanpeka, dođe s porodicom na naš zatvoreni bazen, pošto je to jedini zatvoreni bazen u okolini. Dakle, mi imamo potpuno potencijala da živimo ovde i blagosloveno da živimo sa svim onim i prirodnim resursima koje imamo. Međutim, mi moramo se dogovaramo sa Ziđinom, moramo ekološke probleme da rešimo. Tek na taj način Bor može da bude ono što zapravo Bor treba da bude. Da, evo, rudarstvo jeste jedna od bitnih privrednih grana ovde u Boru, ali tu su naravno i obrazovanje, i kultura, i sport. Pa ukratko da sagledamo kakva su vaša viđenja tih oblasti. Ja se obrazovanjem usko bavim. Rudarenje nije moj posao. Ja rudarenje ne znam. Dakle, imam kolege u tehničkoj školi koji se usko bave rudarstvom i oni znaju. A poenta sa dobrim rukovođenjem grada i sa dobrom političkom uopšte strukturom jeste da ja znam ko zna taj posao, ko posao ko rudarenja može da odradi i da njega postavim na to mesto. Znam ko može, evo recimo imamo odličnu biblioteku, naš fond je neverovatan, tu recimo Vesna Tešović, Violeta i ostali vode tu priču baš kako treba, Igor recimo u muzeju vodi priču kako treba i ostali i tako dalje. Dakle, oni ljudi koji su na tom mestu kojim pripada će rešiti problem. A sutra moj posao je, Nikijev posao i posao svih nas jeste da te ljude postavimo. Neki su mi rekli, koji su stručnjaci u vezi nekih stvari, da recimo nisu usko zainteresovani za politiku, možda će da glasaju, možda neće, vidjet će, pa meni to nije suštinski bitno. Ukoliko se ja sutra pitam, taj neko nije morao nužno da glasa za mene, ako on zna posao, on je tu. On mi treba kao stručan kadar, ne treba mi kao neko da mi klima glavom. To je naš problem. Mi to nikako da shvatimo. Sa druge strane, ljudi kažu, pa evo recimo između ostalog, Miki iz naših krajeva. To nije presudno važno, ali je važno. Recimo, ako dođe neko iz Smedereva ili neko dođe, nije bitno, iz Subotice ili dođe iz Japana, dakle, manja je šansa da taj neko voli ovaj park više nego mi koji smo svaki danom tu i koji smo odrasli u tom parku. Dakle, ako taj neko to može, ja nemam nikakav problem da glasam za njega, pa makar on došao iz, nije bitno, Vijetnama. Dakle, nemam nikakav problem sa tim. Međutim, prirodnije, normalnije da mi ovde u istočnoj Srbiji koji smo ovde odrasli, meni je deda Boranin, otac mi je Boranin i tako dalje i tako dalje. Više volim grad od onoga koji je preključe tu došao. To nije nužno uvek tako, ali je u ogromnoj većini slučajeva tako.
A ja sam ovde, nakon fakulteta sam imao razne ponude za razne poslove, vratio sam se, imao sam ponudu da radim u našim srednjim školama. Ja sam se vratio ovde, predam našoj deci. Evo, ko sluša, neka pita svoju decu za profesora Ivana Vučkovića i sama će deca da kažu. Dakle, nemam ja šta specijalno da se predstavljam, niti bilo koga da lažem. Ja, da se potpuno razumemo. Mene to ne zanima, ja sam 1000 puta gostovao kod vas kao profesor filozofije koji osvaja određene nagrade, koji ozbiljne tekstove, koji je dobio preporuke SANU. Dakle, ja sam tako gostovao ovde. Mene ne zanima politika u smislu da ja glumim nekakvu pamet. Mene to stvarno ne zanima. Ja znam šta mogu, moje obrazovanje znam šta može da, na koji način može da doprinese ovome ovde. Ako to građani shvate, hvala im i vidjet će rezultate. Ako ne shvate, ja zaista nemam nameru da bilo koga ubeđu mu nešto što eto on iz nekog razloga nije uslovno rečeno voljan da razume. Dakle, eto. Da, evo, slobodno pitajte. Da, vreme nam polako ističe, pa eto, ostalo je još toliko da kažemo i koja je poruka građanima za predstojeće izbore. Poruka građanima je vrlo jednostavna. Most lista, broj 6 lista, je lista koja je sastavljena maksimalno od onoga što je u datom trenutku moguće, a da problemi budu rešeni na svim stranama. Dakle, to je lista koja ima ljude praktičnih svih sela, to je lista koja ima i stručan kadar, pored mene tu je i profesorica matematike, tu su inženjeri itd. itd. Dakle, niti sam ja najpametniji, niti sam ja tu glavni, niti je Miki. Dakle, mi se dogovaramo svi, imamo planove da ozbiljno rešimo probleme u gradu i nemam potrebe da lažem bilo koga. Dakle, to neće ići preko noći, to neće biti lako, ali je moguće. I iz naše volje, i iz našeg znanja, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mi smo ovde, evo kako je jednom, nažalost, Miki skoro pomenuo, kaže, ja sam već zakupio, sad je to nezgodna tema, ali grobno mesto u Zlotu. Dakle, on čovjek ne planira da se seli odavde. Mnogi drugi, ako otvorimo oči, verovatno planiraju da se sele sutra. Dakle, ja sam Boranin, sin mi ovde odrasta, kad pogledam kroz prozor i vidim ovaj dim, pošto sam u Novom Gradskom i jasno vidim, dakle, muka mi je da izađem napolje, a supruga mi kaže nemoj danas da izlaziš. Pa da li ja hoću da živim u gradu gde ne želim danas da izlazim jer ne mogu da izađem zbog ekološke katastrofe? Dakle, da smo mi dotle došli? Jesmo. A da li možemo da se izvučemo iz toga? Možemo. Poruka je možemo mnogo bolje od ovoga, hoćemo bolje od ovoga i vidjet ćete ukoliko date podršku da nemam nikakvu nameru da vas lažem. S druge strane, ja sam često po gradu i na pijaci i ovamo i ovamo. Ljudi mogu da me vide sutra i mogu da me uhvate za gušu. Dakle, ne planiram da živim, ne znam gde ja da ovde dođem samo na sednicu. Tu sam, na bazenu sam, u školi sam, na pijaci sam, u kafiću sam, vozim biciklu. Dakle, vidjet će me ljudi, ne mogu da pobegnem od njih i zato nemam nikakvu nameru da ih lažem i da obećavam prazne priče. Skup danas u Gornjanu u 17 sati, sutra u Donjoj Beloj Reci u 18. Da. Šta očekujete i kakve su reakcije? A sudeći po ovome što je već bilo u Slatini, u Zlotu, u Oštrelju, da, ljudi su dolazili, sale su bile prepune ili u najmanju ruku pune, ako ne prepune, ali i prepune. Pitali su ljudi, evo mene zaustavio jedan stari gospodin, deda, da tako kažem, rekao, sine, stvarno, neko mi deluješ da bi ja trebalo da imam poverenje u tebe, ajde, stvarno, sine, vidiš ovo, vidiš ovo. Dakle, očekujem, ja razgovaram s ljudima kao sa vama, nemam nikakav problem. Ljudi su ju provocirali i pitali svašti na ulici danas. Nikakav problem nemam, slobodno mogu da pitaju, šteta što se neko ne uključuje u emisiju da pozove i što emisija ne traje duže. Apsolutno nikakav problem nemam da porazgovaram sa svima. Da. Za kraj još nešto? Da, mogu da kažem. Da mi imamo snage, imamo volje, imamo znanje da sve ove probleme popravimo, da rešimo puno toga sa čovekom sa naših prostora, naše gore list sa Mikijem Janoševićem. I zato probudimo se, dajmo podršku 3. aprila stranci Most za naš grad, za naša sela, za gradonačelnika Mikija Janoševića. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vam. Emisije. Naravno, u ovom terminu predstavila se izborna lista pod brojem 6, Most, naš grad, naša sela, gradonačelnik Miki Janošević. Hvala na pažnju.